Kako si me dovela na... Zato što je ona, ti si toliko dobar čovek. Kakva si bila, ja, pošto se ti i ja znamo od početka tvoje karijere, ti si ostala potpuno ista. Baš onako nesmotreno taj deo negde svog života stavila po strani. Da mi predlože da vidimo da se uklapam tu, da nije ni... Koji bi sad to, ja mislim da bi... Mene pitaju. Da, svi osim tate. Tata je... Moj tata je ona... Koji ima jednu širinu i koji ti je podrška, ti ne možeš da budeš sa nekim partnerom koji drugačije posmatra život. Pa i to si u pravu. Osoba vidi, ja mislim da ćeš ti zaista zaslužiti jednog partnera koji će tebi biti onako podrška. Mnogo volim isto privatno, on je toliko jedna duša od dečka, nisam ga do duše dugo videla. Pozdravit ćeš ga ako se čuješ sa njim. Sigurno, pa vratno on gleda. Što radiš, tražena si... I ti možeš da se bahatiš, kao što imamo tvoje kolege neke, ali tako, koje mnogo manje zarađuju pa se mnogo više bahate. Ti si negde ostala tu potpuno suzdržana. Kako? Odakle? Pa to ti kažem, ima pesma sestra, mi je poručila da se udaje. Chanel torbice, moraš da nosiš ovo, moraš da nosiš ovo. A ti si kupila haljinu od 2000 dinara, najbolje radi. Ako jeftine haljine, ti kažeš, pa šta me briga? Na tatu sam tu crtu povukla i na Zuckerberga, ovog, kako se zvao, Steve Jobs. Oni su, oni i danas nosi ovaj mark, one plave, sive majice. Apsolutno, oni ne nosi ni sat od 100 eura. To nemaju ništa na sebi. E, tako je. I onda to upravo polazi iz kuće i tvoj sklop mozga. Znači, oni su, to sam negde čitala, da ne bi gubili vreme. Ta iluzija. Da, da. E, sada se vratimo na muško-ženske odnose. Nemoj bogati. Ti si sama. Koliko smo mi upoznali. Nisi ti videla, ali ja imam neki stav. Sve, ali tako, zbog svoje moći, zbog svoje slave. I kako se nosiš sa tim? To mi je... O, lako kućne, domaćinske. Sa njima si naučila najlakše. Znam da on nema nameru da se, znaš... Zlonamerno, da. Nije zlonamerno, ja to malo se oklembesio se čovek, razumeš? Toliko iskustva već da znaš, da prepoznaš ko ima kakvu nameru. Da, da. E sad još da te pitam samo... Ne, pa udaćeš se sigurno, mislim, kad na leti pravi. A i što mora da se žena uda? Ja nisam ti, kako ti kažem, stvarno na leti. Ceo život nešto guraj, guraj. Sama guram, sama vučem, sama radim. Mislim, naravno, tu su bili moji partneri, ali nekako da savaju. Naravno, naravno. Evo da te pitam. Malo manje treba bude opterećeni, jer stvarno se sve... Moj uvijek si dobrodošla kod nas na prvoj. I evo za kraj da te pitam samo kakvi su ti planovi. Znači, danas si na Zlatiboru u 6 sati, jel tako? Mogu, Kristina, do nedelje sam zauzeta. Svaki dan radim. A kad bi ti sad ispričala gde radim? To je nešto. To je sve do 5-6 sati kolima u jednom pravcu, a bit će baš prijatno. Hvala ti još jednom, puno što si bila gošća. Hvala tebi, hvala vama. Hvala ćeš u septembru da nam nešto i otpevaš. Tada će biti da... Dogovorili smo se. Jedno čekamo tvoje nove pesme i hvala ti, Rado, još jednom. Hvala svima. A Crnog, kako se približava 30. godina, tako raste i pritisak okoline da se parovi skrase, samci nađu partnera i postavlja se čuveno pitanje kada će deca. Kako se izboriti sa pritiskom okoline? Moja gošća se smeje, na ovu temu je Rada Manojlović. Kako si me dovela na ovu temu? Čekaj, ti ja smo generacija. Ne, ne, to ćemo da provučemo ovako, čisto pošto imamo i ja i ti isti problem, verovatno, sa okolinom, šta, kad, kako. Ali ja prvo da ti se zahvalim. Zaista, od srca moram da kažem da je Rada jedan takav profesionalac, evo, javno, zato što je ona meni obećala da će doći u ponedeljak, pa je shvatila da nastupa danas na Zlatiboru. Koliko sati ti imaš? U 6. U 6. I onda je rekla, Kristina, vidi, ja sam ti obećala i ja ću doći iz Kragujevca, odraditi emisiju i odmah sesti u auto i oteći na Zlatibor. Sinoć sam imala da bome svadbu u Požarevcu i trg na trgu u Kraljevu. I tamo ja rekao, spojila, sad ću lepo da se odmorim na Zlatiboru pre taj festival i Kristina mi šalje poruku, nemoj samo da zaboraviš sutra emisiju. I rekao, onda smo pokušali da nađemo neku zamenu, ali na kraju sam ti rekla, ako nikoga ne nađem, ako niko nije u Beogradu, što niko nije ni bio, rekao, ja dolazim, obećanje je obećanje, ne mogu da je spali stvarno. Ti si toliko dobar čovek. Kakva si bila, ja, pošto se ti i ja znamo od početka tvoje karijere, ti si ostala potpuno ista. I to mnogi ljudi kažu koji tebe poznaju, da si ostala potpuno nematerijalna, jednostavna, a to je u stvari lepota života. Pa sad, da li je to lepota? Šalim se. Nekad treba napraviti neki balans, znaš. Ja sam možda malo previše nematerijalna, onda sam tako baš onako nesmotreno taj deo negde svog života stavila po strani. Neki ljudi su to
kako da kažem, iskoristili, znaš, treba malo voditi računa i o finansijama i materijalnom. Pričala si ti jednom prilikom kad si kupila ovaj auto, vozila si Peugeot, pa kad si kupila, zašto voziš Peugeot, pa kad si kupila Range, onda su ti rekli, jao, pa šta sad voziš Range? Odakle ti pare za Range? Vrlo, vrlo interesantan mentalitet, interesantna pitanja i potpitanja. I onda sam ja shvatila da zapravo pogrešno je činiti neke stvari zbog drugih i nadati se da ćeš im ugoditi, jer ne možeš, ja sam jednog htjela da dam oglas, znaš, da pravimo anketu koji auto ja da vozim. E, to bi bilo dobro da mi predlože, da vidimo da se uklapam tu, da nije ni koji bi sad to, ja mislim da bi si tu ono, svi isposlađali. Rado, ne možeš ljudima ugoditi, vidi, to nema šanse. I na kraju sam uspostavila svoj neki, ono, da kažem, standard i svoje merilo kad ja legnem sama sa sobom u svoja četiri zida da je meni lepo. Jer ako samo sebi mogu da ugodim u ovom životu. To sam shvatila. Bukvalno nikome drugom. I to se ne tiče samo materijalnog, da kažem, automobila. To se tiče i momaka. Pa na kraju krajeva ova tvoja tema današnja. Da li si udata, nisi udata, kada će deca, neće deca. Da. Jel te pitaju to ljudi? Mene pitaju. Da, svi osim tate. Tata je... Moj tata je onako kosmopolita, svetski čovjek, nevjerovatno, vozio je kamione ceo svoj život, proputovao je dosta onako i Saudijske Arabije, Bliskog istoka, Evrope i tako dalje. I nekako je on od početka mi nikad u životu nije stvorio taj pritisak da je neko vreme, da treba. I onda sam ja vođena time, postala onaj neki univerzalni vojnik, idemo rada peva, rada radi, rada zna se i nemam taj pritisak od ćaleta, znači od jezgra, od familije, u svoje četiri zida nemam pritisak i onda me naučila sam da me onako ne dotiče šta drugi očekuju od mene, jer bitno mi je kad ja legnem sama sa sobom da sam zadovoljna. Da je tvoja savest mirna i da si ti srećna. Jeste jako bitna podrška porodice. Ja znam o čemu ti pričaš i ja imam podršku svog tate. Zaista, ja kažem, kada rasteš pored oca, ti ćeš se složiti sa mnom, koji ima jednu širinu i koji ti je podrška, ti ne možeš da budeš sa nekim partnerom koji drugačije posmatra život. Pa i to si u pravu. I to si u pravu. Mislim, mi podsvesno tražimo neke i drugare i onako te partnere na osnovu nečega što imamo u porodici. Makar onako da povuče neku crtu. Neka to bude da je radan, neka bude da je širokih shvatanja, da može da priča na razne teme, ne znam, da voli ovo, ono, sport, šta god. Tako da u pravu si, negde tražimo nekog sagovornika. Na osoba, vidi, ja mislim da ćeš ti zaista zaslužiti jednog partnera koji će tebi biti onako podrška i sa kojim ćeš zajedno da se usavršavaš i da rasteš u svakom smislu. E sad, što ti odgovoriš ljudima kada te pitaju zašto nisi rodila? Kad će taj partner? Često ti spominju i Milana, pitaju te, ti i ja smo komentarisali onu tvoju izjavu. Mislim, ti znaš da sam ja Milana i tebe prvi put ugostila u jednoj drugoj emisiji. Da, i Milan je stvarno jedno divno, divno. Ja njega mnogo volim isto privatno. On je toliko jedna duša od dečka. Nisam ga do duše dugo videla. Ovaj, pozdravit ćeš ga ako se čuješ sa njim. Sigurno, pa vratno on gleda ovo. Pa evo, pozdravimo ga ako ga. Da ne bih nešto ponovo rekla. Ali vi ste ostali dobri. Eto, vi ste bili zajedno i ostali ste dobri i dan danas. To je upravo zbog onoga što smo ti ja pričala negde pre ove emisije, zato što kod nas nikada naš odnos nije svodio na materijalno, fizičko i prosto tako to, nešto opipljivo. Da tako kažem. Mada je to ljudima čudno od uvek bilo. To je čudno s obzirom da ti jako dobro zarađuješ. Rekli smo da puno radiš. Tražena si i ti možeš da se bahatiš, kao što imamo tvoje kolege neke, ali tako, koje mnogo manje zarađuju pa se mnogo više bahate. Ti si negde ostala tu potpuno suzdržana. Kako? Odakle? Pa to ti kažem, mislim da su oni podlegli to pritisku okoline. Ja ne kažem da ga nisam imala. Znači, veruj mi, meni su starije koleginici to baš onako neke najveće zvezde govorile. Jo, ima pesma, sestra mi je poručila da se udaje. Sestra mi kupila nije ni 2000 dinara, mislim da je 1800 negdje s neke stranice. Znači, ja ne znam, stvarno. Zato što nikada, kako se to kaže, sad ću opet nešto da mudrujem, a nisam se baš naspavala za mudrovanje, stvari ne nose mene, nego ja nosim stvari. I meni je mnogo bitno kako se ja osjećam u tome i kako ja... Pazi ti sad koliko si ti razbila te predrasude. Tebi su svi rekli moraš da nosiš Chanel torbice, moraš da nosiš ovo, moraš da nosiš ovo, a ti si kupila haljinu od 2000 dinara, najbolje radiš, najviše nastupaš i ljudi te obožavaju. Apsolutno. Znači, samo sam dokazala i išla sam možda čak i iz inata. Da, pa ja znam da si ti iz inata i nosila haljine, one kad te pitaju šta nosiš tako jeftine haljine, ti kažeš pa šta me briga. Na tatu sam tu
crtu povukla i nađijsku. On je isto tako tvrdoglav i nađija kad nešto zacrta. Jer ja sam bila uvek u fazonu da ne mogu ljudi da te vole samo zbog izgleda. Ti moraš njima nešto da ponudiš iznutra, ono duhovno. Tako. Kada im to budeš dao i kada oni to zavole u tebi, ovo ovde i tvoju energiju, na kraju krajeva neke pesmice tako, koje im se sviđaju, koje su lepe, ti ćeš trajati... Mislim, zauvek. Ja ne znam, ljudi koji su opterećeni formom, a ne suštinom, oni su toliko, ja ne mogu da zamislim taj pritisak da ti svaki dan moraš da pridobijaš nove ljude novom modnom kombinacijom. Pa ja bi prsla, stvarno ne bi mogla to da podnesem taj pritisak. Ti si zaista dokaz koliko je jednostavnost i prirodnost na ceni. Imaš Marka Zuckerberga, ovog, kako se zvao, Steve Jobs. Oni i danas nosi ovaj Mark, one... plave, sive majice, kao obično, kupio, ne znam, milion njih i menja svaki dan. Steve Jobs crnu onu rolku. Tako da ljudi koji su stvarno milijarderi se nisu nikad opterećivati. Absolutno, oni ne nosili sat od 100 eura. Pa nemaju ništa na sebi. Tako je. I onda to upravo polazi iz kuće i tvoj sklop mozga. Znači, oni su, to sam negde čitala, da ne bi gubili vreme na te nebitne stvari, da bi mogli se koncentrišati na ono što je bitno. Tako se ja koncentrišem da odradim nastup od sat i po dva ili koliko već, da prevrnem tamo šator, salu, šta god. Svi znaju koji su bili na tvom nastupu, kakvu energiju ti daješ na nastupu. A šta ja imam? Ako nemam tu energiju, onda na meni može da bude i ta bunda i taj Rolex i šta? Strašno da ovako uprtim i da gledaju u mene. I šta je to? To je samo slika jedna bez tona. Iluzija, jedna čista iluzija. Da, da. E sad da se vratimo na muško-ženske odnose. Nemoj bogati. Ti si sama. Koliko smo mi upućeni, ne znamo sad. Inukosna. Nigde nikog iza mene, nigde nikog ispred mene. Jel ti prilaze muškarci rad? Pa ne. Ti ne odeš prosto ni takav vibe. Ti nekako se postaviš prijateljski, čini mi se i tako se završi. Ma nije se meni prijateljski, malo sam narogušena ovako. Da, pa dobro, to nisam videla ja, bar ono što... Ne, nisi ti videla, ali ja imam neki stav da Bog sačuva, znači... Ja i kako sam ove momke do sada imala, to je bukvalno pitanje za Boga. Znači, stvarno ne znam, jer ja sam toliko odbojna, to sam primetila. Ja sebi ne bi prišla nikada da sam muško. Ali zbog čega? Na ovako sam nasmjena, na bini sam nasmjena ta dva sata. A posle sam kao ona žaba iz crtenog filma, kad je skloniš, odmah sam faca promenjena. Neko me ponudi ni za tri života, znaš. I onda meni je mnogo teže da ih odbijam nekim nežnim rečima koji njihovo... To je iskustvo, ti se susrećeš sa raznim ljudima koji su finansijski obezbeđeni, koji su navikli da dobijaju sve, ali tako, zbog svoje moći, zbog svoje slave. I kako se nosiš sa tim? To mi je... O, lakat u želudac, bukvalo, u bubrek. Tu sam baš onako gruba. Zato što postoje ljudi koji su grubi. To podrazumeo, mislim, susrećeš se sa raznim ljudima, verujem da ti je ono nekad... Pun kofer, što se kaže, sveg. Pa umeju ja da izbalansiram. Znaš, ti imaš normalne, da kažem, ove domaće pijanice. Znači, naše kućne, domaćinske. Sa njima si naučila najlakše. Sa njima, zna, ekstra. Znaš zašto? To nisu ljudi naporni. Oni popiju koju čačicu više, malo se više opuste i tako, ono, vole pevaljku tu da se mote oko nje. Ja znam sa njima jako dobro. Onaj, zagrli mi ih, nije problem, otpevam na stroficu, refrena, uvce. Oni mirni i srećni, kao da sam im celo večer pevala. Znači, da, ne možeš čisto malo pažnje da im. Moraš da proceniš, opet ja kažem, jeste to na neki način malo psihologija. Ti moraš da proceniš ko je problematičan kad popije, a ko je smešan, ko je vesel, znaš, ko će da napravi problem, ako ga ti odbiješ, ako ga odgurneš. Jer, opet ti to kažem, nije meni, neću ja da se istopim i da propadnem ako me neko zagrli, a ja vidim da on nema nameru da se, znaš... Zlonamerno, da. Nije zlonamerno, ja to malo se oklembesio se čovek, razumeš, i onda malo tu ispoštujem, ali imaš te bezobrazne milionere koji pristupaju sa tim, ti si moja, ja mogu ti raditi šta hoću. Bahato jeste, navikao se. Onda ja bude malo... Naravno, prema njima i treba. Bahata, malo lakat, malo pobegnemo, trčim skroz na drugu stranu i jurimo se tako po sali i tako posle pobegnemo. Svaka ti čast, znaš da ti imaš toliko iskustva, već da znaš da prepoznaš ko ima kakvu nameru. Da, da. E sad još da te pitam samo, pretpostavljam da ti želiš da se ostvariš i kao majka, ti ćeš biti divna majka, ti si takav emotivac. Sigurno, mislim, kad leti pravi. A i što mora da se žena uda? Ja nisam ti, kako ti kažem, pristalica toga. Svako treba da radi ono što osjeća. Pa neko možda ne želi da se uda. Zašto sad na silu hoću da kažem? A ne, ne na silu. Ali ako se za... Da, naravno, to podržavamo. Ljubav podržavamo. Joj, lepo je imati nekog. Ne mogu, Kristina, više. Znaš šta, ja mislim da će tebi stvarno naraditi. Ceo život nešto gura i gura i...
sama guram, sama vučem, sama radim. Mislim, naravno, tu su bili moji partneri, ali nekako, što se tiče mog posla, nekako nisam imala ni odmora nekog, ni odmenu, ni zamenu, ni bilo šta. Proti kažem, ne znam dok li ću moći ovako. Šalim se. Planiram i ja možda još koju godinu i onda dok sam negde u ovoj punoj snazi i dok ovako izgledam i dok mogu da izdržim te moje nenormalne nastupe, jer ja se stvarno dajem previše. I onda lepo je da imaš nekoga ko može da te zameni, ko može da ti kaže, sad se osloni malo na mene. A ti jedno 6 mjeseci, sve 4 uvijes. Znači, vidi, da ti kažem nešto. Ja smatram da ono što daješ, to ti se i vraća, pošto si ti tako jedna divna osoba. Ajde, sad ne ispade da te hvalim, pošto smo dobre, ali ja zaista to mislim o tebi. Tebi će to Bog sigurno da vrati. Sigurna sam. Ja sam sigurna da ćeš ti naletiti na partnera. Ja ne razmišljam o tome uopšte, zato mi se i lepe stvari dešavaju. Naravno, evo da te pitam. Malo manje treba budu opterećeni, jer stvarno se sve, verujte mi, desi. Sve što treba da se desi. Bravo, sve u svoje vreme. Bog zna najbolje planove koji su za nas. I evo za kraj da te pitam, pošto znam da ideš... Kako kraj? Pa proletalo, viš kako nam proletalo 20 minuta. Ne, nemoguće. Pa ja meljem kao vodenica, znači ovo je kao točak. Da ti kažem, gledaoci su te se uželjali, tako da nam je jako drago što si došla. I još jednom ti hvala, pored svih obaveza što si ispala i opet profesionalac. Taman posla. I uvijek si dobro došla kod nas na prvoj. I evo za kraj da te pitam samo kakvi su ti planovi. Znači danas si na Zlatiboru u 6 sati, je li tako? Ništa, ako budem kasnila, možda ne bude gužva. Ti si mi rekla da neće biti gužva. Neće biti gužve, radni je dan. Ne, u 6 je tonska proba, a u 8 počinje koncert. Stižeš lagano. Imam poru da popijem jednu kaficu. Jeste, ti ja smo se dogovarale za ručak, rekla si mi ne mogu, Kristina, do nedelje sam zauzeta. Svaki dan radim, a kad bi ti sad ispričala gde radim, ti bi se uzela taj laptop. Ajde, molim te, do nedelje nam bar, da li znaš otprilike. Petrovac na Mlavi, utorak. Sreda, utorak, samo sam sutra slobodna. A sutra što? Sreda, Petrovac na Mlavi, četvrtak, otok Vir kod Zadra. Vir, da. Petak, Nevesinje. Otvorite mapu, slobodno ukucajte Google koliko ima kilometara. Nevesinje, subota, Tuzla, nedelja, Ključ u krajini, znači kod Savskog mosta, ka Bihaću. Ti obilaziš ceo region, to je nešto nevjerojatno. To je sve do 5-6 sati kolima u jednom pravcu, a bit će baš prijatnih 40 na putu. I tako, posle te pita neko kako si mršav, odakle linija. Evo, izvolite, skačite po 2 sata, nemojte da spavate, nemojte da jedete. I vidjet ćete. Vidjet ćete rezultate. Hvala ti još jednom, puno što si bila gošća. Hvala tebi, hvala vama. Hvala ćeš u septembru da nam nešto i otpevaš. Tada će biti i novih pesama i svega novog i pričat ćemo mnogo duže i doći ću i na vreme i neću da žurim na Zlati. Neću ništa, zakazujem 5 dana pre i 5 dana posle da bi smo mogle da razvezimo. Dogovorili smo se, jedno čekamo tvoje nove pesme i hvala ti, Rada, još jednom. A Crnogorsko primorje je i ove godine među najpopularnijim destinacijama za letovanje. Da li su gužve na granicama, kako se kreću cene i koje su glavne atrakcije koje privlače turiste, saznaćemo od naših reporterki Sofije Ost,